Pripremila sam 170 ml mlakog mlijeka. Dodat ću i mlaku vodu 125. 8 grama suvog kvasca i jednu kašičicu šećera. Dodat ću par kašika brašna pa čekam kvasac 5 minuta. U nadošli kvasac dodat ću 60 ml ulja. 500 grama brašna nam treba, pa ćemo sad postepeno pomalo da dodajemo i jednu punu kašičicu soli. Već sam potrošila oko 450 grama, tako da ovo malo što je ostalo treba nam kasnije za premešivanje. Samo testo neka ostane ovako mekano, ne tvrdo. Ja volim da ostavim testo da bude ovako lepljivo i mekano, bude puno lepše kasnije kad budemo pekli. Pokrićemo krpom i čekamo 30 minuta da naraste. Sad kad je testo nadošlo, sad je potrebno da podelimo testo na 4 jednaka dela. Oblikujemo blago loptice, sklonimo sa strane, ništa ne čekamo, odmah razvučemo prvu lopticu. Razvučemo onoliko koliko testo može da se razvuče, znači ništa nije da mora sad nešto previše tanko, ali što tanje to bolje, pa koliko može. Sad ću da sklonim ovu koru sa strane, pa ćemo da razvučemo tako sljedeću i tako sve 4. Razvukla sam 4 kore, sad stavimo prvu. Ovdje imam oko 150 grama otopljenog putera. Premažemo preko cijele kore, a onda stavimo sljedeću koru preko. Lijepo razvučemo. Lijepo spojimo. Opet premažemo malo puterom. I tako ređamo 4 kore, jednu preko druge. Malo razvučemo i složimo i 4. Lijepo spojimo. I to je sve što trebamo da radimo sa testom. Jednostavno, brzo, a vidjet ćete na kraju šta dobijamo. Nešto na brzinu za doručak i večeru za svoju porodicu. Predivno. Stavimo malo brašna ispod testa i vrlo malo razvučemo da bude samo tanja ova kora. Oblikujemo lijepo da nam bude ovako u pravougalnom obliku, pa isečemo testo na 3 trake otprilike iste širine. Ovako. I isto ovako na 3 da dobijemo ovako 9 kocke. Pripremila sam fil, 250 grama sitnog sira i 2 jaja. Ja volim da ovo pecivo ima dosta sira, tako se i pravi, pa stavljam baš po punu kašiku na sredinu. Sad ćemo samo jednostavno da prebacimo testo ovako da dobijemo trougao. Povučemo sir malo unutra i prebacimo preko. Malo dodatno samo pritisnemo ivice kako fil ne bi mnogo iscureo i ređemo ih u pleh. Punjeno sirom, a testo poput pene, to sve šuška koliko je to mekano i lepo. Sad možemo da ih ređemo u pleh. Ja sam uzela ovaj velik pleh od šporeta, stavila papir. Pokriću krpom i čekam 15 minuta da naraste. Umutila sam jedno jaje, pa možemo po želji da stavimo susam ili neke druge semenkice, po želji.
Pečemo na 180 stepeni oko 20-25 minuta, samo da blago porumene i dobiju zlatno žutu boju. Jako jedno lepo pecivo, vidjet ćete posle kad se bude ispeklo, miriše na domaće, na puter, filovano sirom, a možete po želji naravno fil uvek da stavljate ono što vi volite. Pekla sam tačno 25 minuta na 180 stepeni. Pogledajte samo kako ovo lepo izgleda. Lepo je nadošlo, a miriše cela kuća. Sad možemo da probamo. Ovo tako divno izgleda, tako je mekano, lisnato. Miriše na puter, a punjeno sirom. Vidjeli ste koliko je ovo jednostavno, a pogledajte samo kako je ovo mekano. Kao duša. Vrelo je još uvek, ali mi ne možemo više da čekamo. Na vrlo jednostavan, lak način dobijamo ovako jedne fine listiće. Mirišu na puter. Biće mi drago ukoliko budete probali ovaj predivan recept, nešto poput slanih kifli, ali na jednostavniji način. Eto, to bi bilo za danas. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.